Celo Kosovo i Metohija Albanija, znači to je bilo negde 80. godina. Ovde su bili 200 srpskih kuća, sada su svega 5. Sve je to otišlo od terora, od pritiska. Živim na ovom imanju koje vredi 2 milijarde. Pre pola sata bio je jedan Albanac, ucenjuje da mi kupi zemlju, sve to i stoku, i krave, i svinje, i konja za 400 miliona. Kako ću to prodati? Gde ću živjeti ja na ovakvim lepim imanju? Vrše mi pritisak. Albanci. Eto tako, ne znam dok ćemo da izdržimo i kako da izdržimo. Aby se dostali k majetku, zabili zločinci z řad Albánců paní Miličić postupně muže i syna. Dokumentární film o jejím příběhu se v tehdejší Jugoslávii nesměl promítat, prý aby nenarušoval bratrské soužití národů. Byly napadány srbské kulturní památky, svědci tisícileté přítomnosti Srbů na Kosovu. Nebyly ušetřeny ani srbské hřbitovy. Za vreme okupacije pljačkani smo 3-4 puta. Samo živu familiju smo izvukli odavde. Posle toga smo se vratili ponovo, pravili smo kuće, stvorili život. Onda, evo sad, pre 4 godine morali smo da napustimo, kako su nam kuće srušene, kako su vrata, prozori, paljevine, česme, sve digli i odneli. I vidi, kuće mi zapaljene, skinuli građu sa podruma sa kuće, razbivali zidove, vrata uzeli, plus i zapalili mi gornju kuću. Kad sam došao, ceje pod kuće mi skinuli sve. Kad sam to primetio, otišao sam u stanici milicije da javim. Stanica milicije odmah je izvestila SUP, SUP je došao i snimao na lice mesto. I nikakve mere još i danas nije preduzeo. Ovog meseca, 11. kuću mi zapalili. Opet sam bio u stanici milicije, prijavio sam, oni su prijavili SUP-u, SUP je došao opet isto na lice mesto, je snimao i nikakve mere još do danas nisu preduzeli. Vidimo da nema ništa pomoć od vlasti. I više od danas, neka gori kuća, neka nosu, nikome neću da javljam. Titova ústava z roku 1974 znamenala pro Kosovo úplnou nadvládu albánské administrativy. Srbové, ale i další etnika žijící na Kosovu se začínají bouřit. Jejich vůdcové jsou zavíráni. Protestní pochody před parlament nepřinášejí žádné zlepšení. Mi od opštine do pokrajine na Kosovu nemamo nikakve pomoći. Radne grupe dolaze, samo se najedu, samo se kalaišu, samo se to, sve ravno. Da vi kažem pravo i zdravo, mi ne možemo više da izdržimo ovaj teror.